not only to order, something to speak to it, order. Order. Vojko Marjanović, Srđan Milović, Saša Krstić. Order. Violeta Modenović. Order. Slobodan Stanković. Ivan Bogdanović. Miloš Krvić. Order. Miloš Duranović. Da. Zoran Stanković. Order. Daniela Stanković. Order. Mančilo Čolić. Order. Bojan Stojković. Novica Kocić. Order. Katarina Veselinović. Order. Vesna Jović. Dragoj Stanković. Vesna Stevanović. Srđan Živković. Ljubiša Spasić. I Biljana Cvetković. Imamo poruku za rad. Otvaram 19. sednicu. Dobili ste u materijalu dnevni red, s tim što bi ja predložio sad dve dopune, a ujedno i redosled dnevnog reda. U odnosu na dnevni red koji ste dobili, predlažem da posle prve tačke, druga tačka bude predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o lokalnim komunalnim taksama opštine Lebane. Treća tačka, isto dopuna, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o postavljenju manjih kontrolnih i drugih pokretnih objekta na javnim površinama na teritoriji opštine Lebane. Znači, to bi bile dve dopune. Da li želi neko od vas neku dopunu? Jovica Pavlović. Ja bih htio jednu dopunu dnevnog reda, to je da se neki skupštinu slušaj o radu Crvenog Krsta, jer sam dugo vreme odbornik i tražio bih da se uskladi status sa zakonom za uključenje reda. Dobro, ima li još neka dopuna? Nema. To bi stavili kao preogorničko pitanje, neka to bude. Znači, preogorničko, ja ću se zadnje tačke, ja sam gorničko, ako se svojim. Ako nema dopune, stavljam sa mojim predlogom i predlogom odbornika Jovice Pavlović, koje je za dnevni red. Dinara
Mislimo da to nije mnogo. Želim neko reći? Ne. Stavljam na vas niko je za. Protiv? Jedan. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je prihvaćen predlog. Nalazimo na treću tačku dnevnog reda. Predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o posadjenju manjih montažnih i drugih posadnih objekata na javnim površinama na teritoriji opštine Lajkovac. To smo vi dužni po zakonu da to uradimo. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema, konstatujem da je 22 glasa prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog zaključka o stavljanju van snage zaključka skupštine opštine 02351305/25.07.2013. Želim, ali ovo u čemu je? Ja ne znamo, mi smo samo dobili broj i nemamo... Evo, sad ću ja da vam jasnim. Molim samo... Čitate da pročitam. Molim samo da malo... Ne znam šta je. Bojere! Mislim da treba da radimo ovo. Ovde se radi o odluci koju smo mi... svi ko je bio za ili protiv, znači 25.7.2013. godine doneli. To je u vezi objekata u Dom kulture i objekta popularnog džamija, koji je u to vreme, ne znam kako, ali zaključak, mislim da i tadašnje rukovodstvo nije bilo za takav zaključak, ali je to kasnije u zaključku prošlo nekako, ne znam, svima nama možda i vama obrodnicima i nama koji smo učinili deo vlasti tad, ali je to, znači, u konsultaciju sa pravnicima, inspektorima, to je mimo zakona. Smatramo da, ako bi ova odluka ostala na snazi, da bi naveo veliku štetu nekada kad se reši ta pravna imovinska, taj pravno-imovinski odnos. Onda mi je to znatnije nego vama. Ja sam jedini da odvojci koji nemaju građevinsku dozvolu. Da, ne mogu da se legalizuju. Želim reći Dejan. Vezano za tu odluku iz jula 2013. godine, mislim da upravo gospodin Durant ne znam, nije samo ovom govorio sam ja da se radi o imovini koja želi da se prevede na ime Kojitova Javanića, znači da se imovina, ako možete da nekako ne da se slušite, ta imovina ima žive naslednike od prethodnih vlasnika, znači ne može da se prevede nekako i u katastru i bilo šta. Znači, to je pokušao da se zemljište prevede, da se dođe do objekta na nevaljava naša. Smatram da je ovo jedna dobra odluka da se stavi ta odluka na snagu. Želi još neko reći? Ne, stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržani? Ne. Konstatujem da je 17 glasova za, nismo se mogli. Prelazimo sve iz tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o razrešenju člana opštinskog veća opštine Lebane. Molim predsednika opštine da usvoji ne o razrešenju. Da, i jedno i drugo smo mi, je tako da, razrešenje, da. Kako da te to treba? Pa, prvo bih vas sve pozdravio. I poželio uspešan rad na današnjoj sednici Skupštine. U skladu sa zakonom i statutom opštine Lebane i koalicionim dogovorom sa koalicionim partnerima stavljam predlog razrešenja Ivkovića Zorana, a postavljanja Stojković Jovana, koji je bio član veća proti SPS-a, ja kao predsednik po službenoj dužnosti to sam prihvatio i budućem dobro ću poštovati, tako da to je ta odluka koju želimo u dve tačke da donesemo jedno razrešenje, a drugo postavljenje tijela. Glasamo prvo za ovo, posmo da se svi kubiće. Glasamo se stavljeno za ovo.
ovo je tajno. Znači, tajno i ono je izvodice posle za izvodice. Dobro, da probiramo prvo komisiju, ja mislim da tu beše najmlađi. Tri najmlađa odbornika, predlog, to je Milan Škrbić, koji je, i, da li da budu iz nekog drugog, da li budu, da. Suza. Suza. I Petri. Ajmo još jedan predlog. Vesna Bogdanović. Ko je za komisiju? Ajmo, ako da, ko je za predloženu komisiju? Volim komisiju da dođe. Ima pravo da se
Thank you.
Dobro, Srđane, a ja? A prosnosti ti daj, e, čekaj, imamo fižu u prvom kasni. Da, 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 da. Toma, ti si želao. Bio si da možeš. A može. Može, može, može. Bio si Yeah.
Thank you.
formiraju nas pobutamo na taj kraj. Ne puk da ga kada da se ono kad nisu mi. Računa. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda.
predlog rešenja o razrešenju i imenovanju opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Vranje. S obzirom da tamo imamo članove koji su po funkciji, predsednik opštine, zamenik predsednik opštine, pojedini direktori, pošto je došlo do smene i promene, znači dobili ste u materijalu. Želi li neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv, izdržanih nema, 23 glasa za, prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o razrešenju i imenovanju člana upravnog odbora Centra za socijalni rad. To je, dobili ste isto materijalu, ostavka. Želi neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da su 18 glasova za prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na program zaštite i uređenja korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. To su rokovi koji smo dobili iz ministarstva. Želi neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Na program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za 2014. godinu. Dobili ste isto po materijalu, što su sredstva koje su predviđena iz našeg budžeta. Želi neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama statuta Doma zdravlja Lebane. To je usaglašavanje statuta Doma zdravlja Lebane sa zakonom. Želi neko reč? Moja je tu promena suštinska, pre nego što se glasa. Šta se pripaja? Nešto se negde opet popravlja. Verovatno zakon nalaže da se popravi i da se drugačije grupe suštine. To je usklađivanje... Šta zna konkretno? A usklađivanje da dosad u statutu doma zdravlja doktor opšte prakse nije mogu biti kandidat za direktora. Što u zakonu, što i u obavezi. To smo. Ali uvek se dobro bilo ne posetio. Procedura je upravni obor ministarstva zdravlja. Ima pripaja i celu kuću spominje radiološka obora po specijalističke. To me interesuje. Ovo smo dobili saglasnost iz ministarstva zdravlja. A dobro, to je za direktora. Ima još jedna, ima još jedna. A dobro, to je sve. Želi još neko reći, ne stavio me vlasti koje za? Protiv čovjek. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o radu za 2013. godinu u biblioteci Branko Radičević na Lebane. Mislim da je direktorka tu sa nama, ako želite nešto da ispitate, želi neko reč? Ne, stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv. Uzdržanih nema. Konstatujem da su 23 glasova za prihvaćen izveštaj. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na završni račun za 2013. godinu javnog komunalnog preduzeća Vodovod Lebane. Želi li neko reč? Direktor je sa nama. Ne. Ko je za? Protiv. Uzdržanih. Prihvaćen izveštaj. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o radu i finansijskog izveštaja javnog komunalnog preduzeća Komunalac. Želim neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv. Izdržanih nema. Konstatujem da je za 26 glasova za. Razmatranje izveštaja o radu i finansijskog izveštaja turističke organizacije Lebane za 2013. godinu. Želi neko reč?
Ne, stavljam na glas, tko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da se 21 glas za prihvaćanje izveštaja. Tražimo sledeću tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o radu za 2013. godinu Centra za socijalni rad Lebane, službe za pomoć u kući i dnevnog boravka za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju. Želi neko reč? Ne? Desilo mi se par puta da ljudi, pošto sam predsednik mesne zajednice, da mi se obrate. Prvo, mi nemamo pravo, ja jako ne znam zakone, više sigurno ne do vaših socijalnih radnici. Ne možemo da zaverimo nečiji materijalno stanje, nemamo pravo, nismo ovlašći. Ja volim, mi možemo samo kad je frapantan primer da prijavimo da imate slučaj u tom selu, da bi ga vaša služba obradila. Obraćaju se za sve. Došao je čovjek da se svađa recimo za pogreb, nadogradu dela pogrebne opreme ili tako. Kad imate problem, ja vas molim da stvarno na terenu, malo vaš idu na teren, ne iz doma zdravljene mi ide patronažna služba, no, morate da obratite, da vidite slučaj, da nam se ne dešava. Nije ovo prijatnosti, ne. Kući mi se čovjek rastrađa svađa, kao da sam ja nadržan dole, pa ja ću ići u opštinu, ni opština nije nadležna. Ljudi, nismo nadležni da se tu umešamo. Ja samo to nikim. Teo Petrović. Divim se znanju gospodina Turanjana da toliko obrazovan čovjek da bolje zna zakon o socijalnoj pravdi. Moram da vam kažem da nemate pojma o tome. Moram da vam kažem gospodina Turanjana. Dobro, sa pravnom nešto mora da vam kažem. Nemate pojma o zakonu o socijalnoj pravdi. Što se tiče toga izlaska na terenu, za svaku jednokratnu pomoć, za svaku novčanu socijalnu pomoć, za sve troškove koji su glesali za pomoć na obrazu, izlaze radnici na terenu. Neistina. Znači, to je neistina. Nemate potrebe da brukate ljude s kojima radim i znam kako radim. Da li se potkrada i greši? Verovatno da se svako ko radi može i da pogreši. Ali, stojim iza toga da se rad centra, što se tiče znači, samog rada i radnika i rad ustanove, mnogo je bolji nego u doba vede direktora. Zato vam kažem, znači da nije tačno to što pričate, da se za svaku jednokratnu pomoć izlazi na teren socijalni radnik, svaki, ranije su držali određena naselja, znam, bukvalno, mogu da kažem, svačiju kuću, svaku ponovno osobu, i imaju, znači, prilično, mogu da kažem, odmerene kriterijume i smatram da je rad izuzetno dobar, što se tiče i pogrebne opreme i svih vidova zaštite što se tiče socijalne. Ljudi moji, na pravnom fakultetu su neslobno porodiš, mnogo šta sluči. Ali ja sam zamorio, desilo mi se treći znači dan Uskrsa, prvi radni dan. Čovjek je došao da se svađa. Imate razne vrste. Dobro je da nema kamera. I da se raspravljaju. Došao je taj verovatno u opštinu. Imaćemo tako i za druge strane. Ja zato kažem, kad tamo nešto imate, bolje pogledajte da i mi nemamo centar ili neka druga, ili druga služba. Da nemamo problem. Pođu ljudi se svađaju, nemaju osoba da uzmu nešto. I ne možete da mu dokažete da on nema problem. Ali neko ko radi u toj firmi, mora da mu dokaže, evo ovo su ti kriterijumi, po ovom, ovom i ovom. Može, ne ispunjavate kriterijum, ne možete da dobijete. Pa znam da se pokaže takvima, da su tako tvrdoglavi da ne možete da ubedite. Ja sam ubedljivo čovjek. Da, ali koji se kući svađa? Dejan Petrović, još jedno. Koji kući svađa? Pa mislim da se razumemo i jedno... Nisam adresa gde treba da ovo. Izazov u smislu da radnici... Ne ocenjujem ja rad ono zdravlje, ljudi, ni bivšeg, ni prethodnog, ni budućeg. Da, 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 Prvo nije, ja vas molim, znači, radi se o izveštaju. Znači, ono, ako nešto... Čuo sam to. Primer, mislio sam samo da kažem da... Mila je dao primer u kojoj misli da on ima neprijatnosti. Deljan je stao normalno kolektiv, kolege misleći da... Ne, ne, procenjujem ja rad. Mislim da je... Nema veze sa kolegom. Dobro, ne, izvolite, molim, ajmo. Nema veze sa radom. Postoje normativna akta po kojima se prizna novčana socijalna pomoć i jednokratna novčana pomoć ljudima.
Za jednokratnu novčanu pomoć odluke donela Skupština opštine Lebane. I svako može da se informiše. I postoje jasni kriterijumi. Isto tako postoje jasni kriterijumi za primanje novčane socijalne pomoći. Svaki ko želi da prima novčanu socijalnu pomoć, pre nego što krene u ostvarivanje prava, dođe i raspita se da li ima uslove za to. Normalno da mnogima ne odgovara, s obzirom da su se neki zakoni promenili, da postoje razne dodatne uslovi, znači što se tiče ministarstva, pa se više ne dobija neko ko ima auto, a ne vodi se na njega, da ne pričam detalje. Zato se ljudi bude. Bude se zato što je slatka para od 5, 7, 8, 9 mesečno, primaju neprekidno i super. Ali postoje jasni kriterij, niko ne ispišlja da da ćemo ovako, da ćemo onako. Postoje zakonski normativi, da osnovu čega se prima novčana socijalna pomoć, ne znači da ne stavljamo glasni koji za. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o radu za 2030. godinu Domova kulture Radan Levane. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih nema, konstatujem sa 23 glasa za izveštaj. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti za program rada za 2040. godinu. Ajmo malo da se slušamo još par tačka. Dvadeseta tačka, predlog rešenja o davanju saglasnosti za program rada za 2014. godinu Centra za socijalni rad. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih, nema, konstatujem da je sa 25 glasa za, prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na plan nabavke za 2014. godinu biblioteke Branka Radičevića Levana. Želim neko reći? Ne, stavljam na glasanje ko je za. Protiv ko? Uzdržanih nema. Konstatujem da se 25 glasa za, prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na plan obnove i poplave ulice na Vodovodu drugog reda za 2014. godinu. Samo da vam kažem da je to prihvaćeno od Srbija vode i ministarstva. Godišnji program čak je pohvaljen, što mogu i odaljenje ovde da pohvalim ja, lično, u ime lokalne samouprave. Nismo vam dostavili u materijalu, zato što vidite, evo, to je baš jedna mala knjiga. Želim da ranije, to je odavno na zatvorenom skoro, možda godinu dana. Želim neko reći? Ne, stavljamo glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih, a ne. 23 glasa za, prelazimo sad dopuna dnevnog reda, a odbornik Jovica Pavlović je zatražio izveštaj za verovatno za narednu skupštinu u razumnom roku, znači vam misli da će moći za narednu skupštinu ako ne bude brzo, a i usklađivanje, to je uvid statuta Crvenog krsta sa usklađivanje sa zakonom. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih, ne vas ne postavljaju da su 20 glasova za prihvaćen predlog Jovice Pavlovića za izdržanje.
izvešte. I posljednja tačka, odborničko pitanje. Nisu iz direkcije, sam malo prividala, eto, desilo se kasno je rađen deo asfalta kod nas, nije rađen kanal, to je mesto gde stvarno sva voda se sliva, vremenski uslovi da se sad uradi kanal, to nisu to prišli. To je kao sun, to sad ne možemo čekati da sad u maju, mora da se uradi taj zaštitu, da ne mora da se uradi. Ajmo da se slušamo još dva minuta. Miće je, pitao sam ispred zgrade, rekao sam umiljeno, mi ćemo to sad, rekao sad ne može, ali daj što prelaze, to su, gde su rovili te prelaze u dvore, da to su jezera, jednostavno, pa to je stvar. Dok da to prođe, da se to uradi, ne da raznosi vode i da podlokava, da prođe godinu dana, da opet čisto. Imali još jedno pitanje? Kada ćete da vidite ove kante za Weber, kako se stiglo, neka se većemo? Weber je imao problem sa nekim dobavljačem, obećeno je da to bude kraj juna ili jula, imaju neki problem, inače ispošto već je to ugovorno. Stavno nema kante nikdo. Evo, Dejan Petrović. Isto vezano za Weber. Samo da mi već mesec skupštine za redom raspravljamo na spor Weber s Weberom i ništa nam je jednostavno dobro, jer to ne znam. Evo dalje. Samo da se saslušamo, molim vas još, budite strani. Borberger Weber naplaćuje usluge, šalje tužbe za usluge koje nisu vršene. Imate slučaj primjera Lugare, Kodinu, Žnajglovo, nije bitno cekalica da je nabraja. Gde nisu stavljeni čak kontejneri, a ljudi su tuženi za pružanje usluga. Ne može da se stavi na domaćinstvo kao što su u donjem području, gusto, znači na selje dva mesta, stavite na 50 domaćinstva na selu, stavite na kontejzer i ispravite i praznite jednu nedelju. U zimskom periodu, da budem iskren što tiče zaraza i može, to nekada da se trpe. Ali gledajte, Bor Werner Weber konstantno ne ispunjava ni jedan od uslova ugovora. I mi ništa ne možemo tu uraditi. Malo je diskucionalno da jedno rukovodstvo, počevši od Miće, Gilke, Janjića, ne može ništa da predosti. Mislim da je Bor Werner Weber najveća boljka i najveća buka leba. S novcem koji on ja, nama Bor Werner Weber ne treba. Možemo da plaćamo i deponiju i da zaposlimo ljudi i sve. Znači, ne brše usluge. Odite u Leskovačku opštinu, vidite svako domaćinstvo, nezavisno gde je, ima kantu za smeće. Jel Bor Werner Weber, pitan, znaš, sad vas presliče, mada ne krivi vas, obavlja usluge u Lipovici, Klajiću, Radevcu, Bucu, Adušani, Ponoškici, da ne nabrajam, Rafuni, ne. Znači, obavlja usluge tamo gde mu i njemu odgovara. Pa dajte, možemo da stanemo jednom na putom. Mislim za sledeću skupštinu da vi spremite lepo dokumentaciju, imate dovoljno vremena, kad god bila, da li bilo u ovom sada, u ovoj većini ili ne, znači da se spremi dokumentacija i da se sa Bor Werner Weberom na skupštini zna se ako treba odluka da se raskinu. To je prosto za nos. Naplaćaju nerad, svoj nerad. Po Lebanu imate kontejnere koji su prepuni gde će da vas udave kerovi okolo. Imate to isto se dešava u svim naseljenim mestima van Lebana. A Bor Werner Weber naplaćuju usluge kao da, ne znam, puštaju kišu. Bruka je. Toliko. I tražimo od vas da sa sledećom skupštinom pripremite ugovore. Ugovor sklopljen za Bor Werner Weberom od strane opštine. Pa će da vidimo mi svakom da će da se... Evo, Dejan je to da svako rukovodstvo imalo taj problem, on jedina naša mogućnost koja je, to je da se maksimalno trudimo da Bor Werner ispoštuje svoju ugovornu obavezu, što mislim da smo u stalnim kontaktima pre svega predsednik opštine sa njima i da polako počinjemo da dođemo do ono što su oni dužni da rade svoj posao. Slažem se sa vama da je to problem, ali mislim da ćemo u narednim mesecima to rešiti.
Želi još neko reći? Tražim ugovor, predsjedniče, za sljedeću skupštinu sa formom. Ma znam, ne mogu ugovor, jer na njihovu stranu ne može. Bez obzira, hoćemo da vidimo svi. Želi još neko reći? Zvonjak ima pravo. Dobro. Kad su početi financije puta ledene šumane, od kojih kiše što je bilo? Znači, pa evo, mi smo se čekali da će još uvijek dalje trajena ovakva situacija što nas. Nadam se, po dogovoru u ponedjeljak da ćemo to ukinuti odmah poslije toga i dobiti, nadam se dobiti sredstva koje iz Republike, ali i ako toga ne bude, bit će to iz opštinskog budžeta. Znači, od ponedjeljka, bar ono što je prioritet, što može da ugrozi bezbednost. Dragan. Da su ovo kapili pažnju, ne znam da su... Samo malo razlije. Šta bilo za pravilne situacije. Imam ozbiljno problem na mostu vezano za put u Vladanu Klaći. Most je polo tišao, jedna znači trakta tišla. Tu ima ozbiljna sanacija. Preti je opasnost da svakog dana put bude prekida. Znači svakim danom je sve više i više. Komisija je formirana, ne znam da li obišla, mislim do ponedjeljka da ponedjeljka moraju da daju izveštaj i verovatno komisiji to neće da li su parola. Ako nema više pitanja, profesor. Ajde odavde, da pitamo kod Togođevačke kanalizacije. Mislim, kad će taj deo što nije završen? Potpisano je sve, nisam. Znači kako, projekta se toku na projekta. Toku na projekta sad ima, da zove i kraje. Informacija iz Roma da sad za vreme poplove je dobro, je dobro, ali ovaj deo što je ostao na inšu ne treba čuti. Da se suvrasa. Oni kažu da je završen projekat. Jedan deo više, jedan deo. Ako nema više pitanja, s ovim završavamo. Zahvaljujem vam se.